Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju svete mučenice Veru, Nadu, Ljubav i majku im Sofiju. One predstavljaju prave i postojane vrline na kojima počiva čitavo hrišćanstvo i upravo iz tog razloga Centar za socijalni rad Stara Pazova ovaj dan proslavlja kao svoju krsnu slavu. Direktorka centra zajedno sa zaposlenima dočekala je sveštenika Aleksandra koji je očitao molitvu i presekao slavski kolač. Ja sam ove godine opet imao tu posebnu čast da ljubavlju ovde svih zaposlenih, učestvujem u obredu, učestvujem u ovoj trpezi ljubavi i da preuzmem kumstvo za sljedeću godinu kao sveštenik, te eto još više se Bogu pomolim za sve one koji ovde rade, a posebno za one za koga oni rade, a to su oni najugroženiji u našoj opštini i uopšte u našoj Srbiji. Slava je upriličena unutar centra, te su sveštenik, direktorka i radnici ove godine usled epidemijske situacije obeležili slavu u intimnoj atmosferi ove institucije. Direktorka Rada Žugić obratila se zaposlenima poželevši im blagostanje, puno ljubavi, vere, nade i mudrosti. Kao što vidite, mi proslavljamo slavu u okviru ustanove, što je posebna draža. Nadam se da će epidemiološke mere, kojih se i sada pridržavamo, dozvoliti da naredne godine uključimo naše korisnike, hranitelje i našu decu koja su u ustanovi smeštani, prosto da podelimo i s njima radost, a slava je i za njih zaštitnica kao i za sve nas zaposlene u ovoj ustanovi. I zahvaljujemo se vama medijima što nas pratite, naravno i predsedniku opštine Đorđu Radinoviću koji nas podržava u radu ove naše ustanove koja je jako bitna za našu opštinu. Ovom prilikom poznati dizajner nakita Vojislav Žakula poklonio je centru krst koji će od sada krasiti ovu ustanovu, a kako su iz iste najavili, naredne godine kum slave biće predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović.